Novembarske slave nisu prošle bez omiljene nam sarme, a da bi one bile na trpezi, valjalo je kupus u burad staviti još u oktobru. Za kišeljenje kupusa nije kasno, u što smo se uverili kod prodavaca, naročito onih iz Grabovca. Jedan od njih je 60-godišnji Rajko Sremčević. Grabovac, to je tradicija, da svi u Grabovcu, u donjem kraju, držimo kupus. Znači, kogod se bavi baštovanstvom, drži kupus. Bez obzira kakva će biti cena ili kakva je bila u odnosu na kakva je bila prošle godine. To nam je neka tradicija i mi to držimo. Ova godina je bila jako teška za uzgoj kupusa. Nebrojeno puta je zaliveno. Potrošeno je mnogo, mnogo novca, mnogo rada, mnogo truda da bi se došlo do ovoga. Čitave godine kupus je bio na ceni, a na kraju novembra prosečna cena po kilogramu je 70 dinara. A ima cenu baš zbog toga što nije uspeo svuda, pogotovo u regionu Mačve gde se pojavio rak korena kupusa, gde nije zavijao i sada to sve utiče na ovu cenu, jednim delom u Sremu i delom oko Čačka. Ubedljivo, najtraženije sorte su potomak i srpski melez, mada poneko zatraži i kupus bravo. Razlike znaju iskusni kupci, a oni koji to nisu, pitaju. Pitaju koji je, pa kažemo da je potomak, neki se i čude kako se to... Ima čak jedan nekoliko godina, dolazi i stalno, je li ima onaj naslednik? Mislim, čoveku ima asocijacija. Nikada ne znate kada i gde ćete nešto naučiti, pa smo i mi na licu mesta dobili lekciju iz poznavanja kupusa. Srpski melez ima povijene vrhove lista, relativno je lagan, ima strukturu koja je daleko mekša u odnosu na potomak ili takozvanog naslednika. Ovo vam je potomak koji ima malo izraženije rebra i tu liska je takođe jako tanka, pogotovo kad se ukiseli. U ovim količinama kupusa će biti još narednih desetak dana, pa ako želite da vam novogodišnje i božićne praznike ulepšaju specijaliteti od kiselog kupusa, vreme je da pođete u nabavku.